I veliki pozdrav svima, ja sam Miha Crazy i dobrodošli u Call of Duty 2. U današnjoj epizodi nastavljamo gdje smo stali, a to je sljedeća misija ova, koja se zove The Pipeline Pipeline, sad kako god ko hoće to da izgovori, ali zove se The Pipeline, brate, uopšte nije bitna misija u suštini. Tako da sada idemo da vidimo dokle smo stali. Sada smo u... kao neka, šta mu dođemo, kanalizacija, ne, nije kanalizacija, ali znam ovu misiju i jako je fucked up, brate. Jako je fucked up i imam ovaj mnogo loš snajper. Znači ja mrzim ovaj snajper, ono jako i sve snage, ali šta je tu, kad bi mi dali neki sa normalnim nišanom, brate, to bi bio plus baki za mene, znaš kakav. Ali sad ćemo vidimo, samo dok krenemo se bijemo u skorije vreme. Dole smo izubijali ove gospodine, tako da sad... Oh! Shit, boy! Kreću da nas pucaju i... kontam da sam umro, da. Whatever. Šta? Krećemo iz početka? Ma, daj, nemoj da me sprdaš. Druže, ja ne mogu da verem. Dobro, vidimo se tamo gdje smo stali, brate. Ovo je nemoguće. Da li ćemo i sada da izginemo, pošto ovo je meni malo sumnjiva situacija ovako kad smo ovde. Vidiš šta se desilo. Jel vidite šta se desilo, bre? Šta sad ja ovde da radim? Oh my god. Nije valja sam sam protiv svih te, bra. Oh my god, neko me gađao. Od negde. Samo da imamo ko i odakle. Shit! Ja čujem da on mene gađa. Dobro, idemo ovuda. Oh no! Čoveče! Ustro sam se, brate, na trenutak. Znači, oh my fucking god. Paj sad ovo. Da li vam se sviđa to? Da li vam se sviđa sada ovo, mačići? A? Jel boli? Pa joki ne. Ali zeznuto jer oni tačno prate situaciju, vidite. Od negde. Znači, znaju gde sam. Oh no! Pucaju me opet. I to, oh! Da, dole su. I pokušao je dečko da mi baci bombu, što mi apsolutno nije jasno zašto, jer ono previše... Ovo, gdje sad idem, jebote? Druže! Čekaj, ono je tamo, ovo je... Mislim da je moj, mada ne znam. Da, jeste definitivno moj. A, mi nastavljamo pravo, da vidimo samo šta će ovdje se desiti sada. Da li ću uskoro da... Oh shit, eno ih. Drugari, eno ih, koliko ću uspjeti da ih zaustavim, pitanje je sada. Dobro, čekaj, ovuda negde, nisam siguran, vidio sam od negde da me puca, jednog, ne, pobegao mi, motherfucker, uranio sam ga, ubio sam ga, i sad sam ga sigurno ubio, brate, znači, what the fuck, ono, Oh no. Kako sam uspeo da ga promašim, Miho te, bra. Da li sam ja realan? Dobro, upucao sam ga u nogu. Što je relativno ono nešto. Tu si našo, ti zađeš, pa znam gde si. Ako nisi upoznat s tim, ja znam gde si i gde ste. Dobro, samo da imamo da li će se... Oh boy, sad sam te video. Boj, video sam i tebe. I tebe tu isto. Čekaj, ajde. De, pojavi se. Tako. Pa se pojaviš lepo ko čovek. I ja te ubijem. Samo nek se pojavi ponovo ako sme. Nek se pojavi. Ako sme. Da, tako sam i mislio. Nisam siguran da li trebam da izađem odavde. Ili negde drugde.
Da li ću da poginem? Ma ću poginem sigurno, to znam, znači, apsolutno. Ajde samo da vidimo, na trenutak odemo ovuda. Znači tu ništa se ne desi. E šta se desi? Pa što ne reče? Jao, gde ste, mamu vam bezobrazno. Čekaj, da li ima možda još nekog tu okolo? Nope, nisam vidio nikog. Kako je samo lepo, znači, prošla ova granada. A, jeste tu našli da se krijete, bre? Tu ste, bre, našli, bre. Ovdje ima jedan sigurno, evo ga. Da, tako sam i mislio. Ovi su dole muerto. Neko je pre u prošlom klipu napisao, znači, muerto. Muerto znači mrtav, da se razumemo. Pa gdje me pucaš, bre, majmune? What the fuck is wrong with you? Okej. I dalje me pucaju, brate. Da li su oni normalni, bre, ljudi? E, ovdje sigurno smijem da stanem. Ali... A, ovo su moji. Idemo, bre. Lomi. Tako je. Idemo, braćo. Snajper mi je prazan. Moram da repetiram. Tako je. I da vidimo odakle nas pucaju. On the second floor. Dobro. Onaj majmun je... murtav. Ček, ja njega pogodim. What? E, sad si mrtav sigurno. Jao, ja ti mamu tvoju. Bezobraznu. Molim. Dobro, murtav. Idemo, let's go, boys. Samo, bez straha idemo, bez straha. Dobro, mi treba da idemo ovuda. Odakle nas sve pucaju, meni to nije jasno. To je najveća fora što meni to nije jasno. Jedan je gore. I jedan je tu, kog sam skino. Ne da sam ga skino, nego sam ga racepio, baki. I cepao sam te, baki. Mašinka, bato. Gde si bre pošao bre? Majmune. Šta vam bre nije jasno, znate proti koga se bre vi bijete bre? Oh shit. Treba mi ovo, gde sam ga vidio to. To mi kaži. To mi reci lutkice. Tako je bre, samo znači prođem kroz njih vrate. Prolazim kroz njih kao pored groblje vrate. Kao pored groblje. Pa odakle? No, bomb. A nemam više metkova. Super! Pa to je sjajno, znači, apsolutno. O, to, njihova ovaj šmajsa. Dobro. Mrtav, da ne kažem muerto. Da se ne bi ljudi bunili. Zašto bežiš od mene? Oh, no! Pazi. Dobro, bacio sam bombu gore kod njih iznad, mislim da neću da umrem od nje. Tako je, ali oni hoće. Yeah, boy. Ajde, mrtav si, bre. Šta ti je? Stop nešto, šta treba da stopiram sad, fuck sake. A, sa ove strane, a? Dolaze. Germans! Oh ne, kako sam, bre, ovako, bre... Aha, šta ako uzmem ovo i krenemo ovako? Ne, ipak mi se to ne sviđa. Pa neće možda se dobaciš do mene, pa možda se okreneš na glavački. Znači, što se ja zebam lepo? Bacim bombu i boli me ovo, brate. Oh no, oooo! This was so fucking close, man. This was close. Okej. Dobro. E, budale jedne. Šta bre? Dobro, ovo je moj, okej. Ja sam se nešto isprebacio, brate, žešće ono. Ne znam više s koje strane, bre, dolaze, bre. Alo, bre. Oh my god, ovo je njihov. Ladno su upali. Već. Kako?
kako na koju foru, brate? How? Oh my god. Da vidimo da li će preživjeti te bombe, majmuni, a? Hoćeš da preživiš bombe? Nećeš, bato. No, no. Mada, ja mislim da možda trebam da uzmem nešto ovako. Znaš kako uzmem to? Ne. Da, zašto ovdje nema mašinka? Oh! Ma jok, nije granata te, bro. Ne. To je igračka samo. Oh my god, znači. Zašto ne mogu da izađem kroz jebeni prozor? Mrzim, bro, ovu igricu, čovječe. Oh my god, nije valjda da ću da umrem. Oh! Sine! Kad ste, bre, ušli, bre? Oh! Boj! Ispreživljavajte vi te granate, pa će mi da se vidimo lepo posle. Aha. Šta reče? Nisam te čuo dobro. Oh my god! Opet bomba, opet bomba. Ne! Opet bacamo bombe. Okej. Okay. Kontam da će da izumru ovdje. Čekaj. Dobro, izubio sam ih. Dobro. Vasili, pa šta sve ja ovdje radim, brate? U čemu je fora? Oooo, brate, ne! A ne! It's not fair, mate! It's not fucking fair. Ali ajde, moramo da idemo tamo. Bacam bombe, lepo. Onako, ki čovjek. Pokušavam da ubijem onog majmuna tamo. Da preživim bombu, dobro. Da li sam uspio? Okej, okay, let's go. Nije nešto najsigurnije ovo što radim, ali... Oh my god, oh, oh my god. Oh my god, dobro. Uspio sam nekog da ubijem barem. Ono. Nema veze. Ja sam ovdje sam, podrške kao i uvek nemam. Jer, šta će meni podrška, bre, ja ratujem sam. Kako kaže riblja čorba, valjda, ja ratujem sam, baki. Bez ikakvih problema. Dobro, ovog sam ovdje sjebo. Moram brzo požurim i pustim eksplozive, bre. Ko se, bre, sa mnom igra? Bam. Više ne postojiš. Tra la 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 la. A, bre. Majmune, bre. Bomba tu, bomba tu. Bomba tu da se odbije od ovog. Ko preživi, pričat ćemo, bre. Šta? Nisam vidio ko je preživao, niko. A jebi ga, plaki batice, plaki. Baš mi je žao što niko od vas nije preživao. Oh my god. Tugice. O, da li je moguće da je ponovo neko, brate? Okej, okay, znači imam prvo A, pa B. Dobro. Samo mi... Oooo! Zašto, brate, uvek najviše ga najebem, zašto? Gledaj, sve trebam sam da ih bijem, aman. Šita, kako da dođem do ovih majmuna? Oh. German troops. Ah, enemy grenade. Marš. Da li si još uvek gore? Ma ne znam da li se još uvijek gori, iskreno. Iskren, da budem. Trebamo, e sad, da li mi moramo da odemo prvo A pa B, iskreno? Nemam pojma. Ali nema veze. Au! Auć! It hurts! O, evo ih tamo, vidim ih, vidim ih. Au, no, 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 no. Dobro. Au! Fuck it. Mamu ti tvoju i bombe. Kako ja sad nemam bombe, čoveče? Čekaj. Da li ću da ga pogodim, proklet bio?
Iskreno, čisto sumnjam. Ali znam da ću ove da pogodim ovde. Dok ovi moji majmuni malo priđu. Znaš kako to već ide. Opet bomba. Aaaa! Da li sam ga pogodio jednom samo? Samo jednom. Yes. Nice. Ha, motherfucker. No, no. To mi treba. To mi kaže lutko. Dobro. Kad bi mogu ovim da se dobacim do nekog drugog pointa. Te bi mi kraj bio baki. Da vidimo da li imam neke... eliminate the farm position. Aha. To znači trebamo da uništimo machine gunove njihove. Što, mislim, ima smisla. E sad samo polako da mi dođemo do njihovih. Oh my god. Oh my god. Puno ih je. To znamo. Znači puno ih je. Baš ih je ono dosta. Uo, sam ga odvalio, baki. Sine. Baš si ono ubiven. Da ti ja tako kažem. Čekaj. Pa znam da vas ima bre tu još, mamu vam vašu. Jebem. Gde ste bre? Šta? Šta je bilo bre? E budala, on baca bombu, gde sam? Sa mnom, jao bože mili. Dobro, znači ovo smo uništili, jel? Idemo, baki, lomi. Idemo, eno ih, vidimo. A sada idemo da imamo koliko dobro, ja umem da bacam bombe. Rekao bih da umem, baki, a? Kako uvijek bace bombu kod mene? Pa bacite kod ovih mojih majmuna, brate, šta ja sam? Aman, brate, više. It's not fun. Čekaj. Dobro. Sam ja retardiran, pa ja ovoliko ne umem. Dobro, mrtav si, sine. Šta bre? Mrtav. Haha, yes. Idemo, lomi ih. Koliko sam samo dobar, jooo, koliko sam samo dobar. Victory, bačo, victory. Tako da, drugari, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi, ovoj emisiji. Ako jeste, obavezno ostavite like i komentar, a mi ćemo se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!